sada dok čekamo da nam se svakog trenutka gošća priključi u studiju, možda za sam početak da odgledamo jedan spot njene pesme. Naime, ona će to otpevati ovde uživo, jedan segment pesme, a mi možemo pogledati kakav je sam spot. Naime, ovoga jutra sa nama gostima Katarina Bogdanović. Za sve one koji rado slušaju tradicionalnu etno muziku, za ovo ime su čuli, negde mi ne možemo se odupreti samom utisku da to Bogdanović nije slučajno, bogom dana, jer zaista Katarina je ono mlado biće koje peva o onim suštinskim stvarima. Ona peva o onoj našoj srpskom inatu, srpskoj ljubavi. Ona peva o tim junacima sa Košara danas. Ona odaje počast svom ujaku koji je izginuo na tim istim Košarama, u bitkama na Košarama. Ona danas svoj talenat koji je bogom dan i njeno prezime Bogdanović nosi ponosno. Ona danas sa svojih ne toliko godina pokazuje koliko zapravo nekada ni samo formalno obrazovanje u sferi muzike ne može učiniti ono što sam Bog da dati. Hajde da čujemo taj jedan kratko deo iz samog spota, pa da umeđu vremenu možda se i Katarina pridruži. Kao što rekoh, negde mene zaista ova scena najviše možda boli. I u spotu ta uniforma, taj polazak srpskog čeda, srpskog junaka na Košare, jeste priča o njenom ujaku. Ovoga jutra sa nama u studiju Katarina Bogdanović. Hvala ti. Katarina, dobro nam došla. Bolje te našla. Ja sam, ne znam da li si stigla da uopšte čuješ samu najavu, rekla za one koji slušaju tradicionalnu muziku i koji slušaju etno muziku i koji prate naš razvoj, te scene znaju za tebe. Nisam se oduprila tom utisku da kažem to prezime Bogdanović i bogom dani, i talenat, i biće, i ta tvoja spontanost. Ja mogu reći da sam te upoznala u situaciji kada je meni bilo loše, kada mi je pao pritisak i kada si prišla da mi pripomogneš. I onda sam ja onako videla to milo lice i pomislila, Bože, koliko topline u jednom biću. A tek kasnije sam shvatila da je to Katarina Bogdanović, čiji glas rado sam slušala. I negde moj stric je bio na Košarama. I stričevi, mnogi koji nas gledaju su bili na Košarama i mnogi ujaci su bili na Košarama. Hoćemo početak pesme za početak, a onda da se setimo svega. I da imam tri života, plakati bih mogla, majko. Najteža mi je strahota, ova suza za ujako. Katarina, možemo dalje. Moramo, zbog njih svih i zbog tih duša koje znaju. Sad na zidu iznad sofre njegova se slika svetli, sećanje kad na Košare pratiše ga prvi petli. Zvone zvona iz seoskog manastira prelo igra, domaćin frulu svira, šumi, šumi, šumadija, šire grane šljive ranke, uplela je srbadija, pletenice i opanke. Ravanica pod suncem se dična zlati, kad vojnika na Kosovo majka prati, kolo vodi tužna majka, mara mu na glavu meće, krišom gleda na ujaka, vratiti se više neće, vratiti se više neće.
Katarina, kada je otišao i da li se vratio? Nije se vratio. Otišao je, poslao je. Ostavio je pismo majci. I čak postoji i taj detalj da je Saša, kada je već naslutio da će se desiti šta se desilo, napisao u pismu majci da je teška situacija i da prosto već vidi da nema izlaza. Poslao je pismo, majka je saznala da je poginuo. Govoriš o svojoj majci ili svojoj baki? O baki. Baka je živa? Jest. I verujem da ovoga jutra gleda? Da, da. Veliki pozdrav za majku koja je rodila junak sa Košara. Tako je. Baka, odnosno Sašina majka, je saznala i nakon dva dana joj je stiglo to Sašino pismo i to je negde bilo najtužnije u svemu tome što je ona i svi naravno su saznali da je Saša poginuo, a dva dana nakon toga stiže njegovo pismo. Katarina, pesma Zvone zvona napisana je po tekstu Bojane Prišunjak. Jeste. Ja kažem da je ovaj život jedno veliko čudo. Jeste činjenica da Bojanu lično poznajem, da je Bojana i moja koleginica, profesorka književnosti, moja i sugrađanka i zaista neko na koga sam uvek bila ponosna. A nisam imala pojma da je napisala ovu pesmu. I negde, kada smo dogovorili gostovanje, kada smo shvatili ko je napisao, tad sam shvatila da zaista treba da radimo priču sa tobom. Kada si je dobila? Kako si uopšte došla do pesme? I koliko je bilo teško otpevati ovu pesmu? Pa ovako, put do pesme je zapravo... To je neka spontanost koja se u ovakvim situacijama jako često dešava. Ja sam za Bojanu saznala preko svog prijatelja Aleksa Nedeljkovića, kojeg ovom prilikom ga puno pozdravljam. Tako je. Aleksa je zapravo ispričao Bojani moju priču, odnosno našu priču, i za Sašu. I Bojana je tu noć, koliko ja znam, već napisala tekst. I onda je javila Aleksi, znaš kako, Aleksa, ja imam tekst i imam melodiju koju bih prosto pokazala i, jel te, pustila Katarini. Meni Aleksa kad je to prosledio i kad sam se ja čula sa Bojanom, u tom trenutku su emocije bile prevelike. Kako si tako hrabra sada ovoga jutra? Ja sam se zarozala, što bismo rekli mi u našem narodu, a ti ostala tako stamena. Pa ne znam, nemam objašnjenje, valjda nekako preovladava taj ponos na njega da je branio domovinu, a ne sama tuga, naravno da tuga postoji. I tu je, evo, ja se sva i trese, možda ne pokazujem suzama, ali apsolutno osjećam brdo emocija. Mislim da gledalci često kada se ja zaplačem uz vaše sudbine, uz priče, uz sećanja, ne vide to kada ja vidim da vi drhtite i kada se boja kože promeni. Jednostavno, nije da sam ja toliko emotivna i toliko osetljiva, ali jednostavno ta ranjivost iz vas pređe na mene i to nekako teče. Mislim, činjenica da nikada ne dogovaramo ni sama pitanja i da težimo ka tome. I kada sam te pitala hoće li biti teško da govorimo i bez pitanja i bez ičega, da se jednostavno setimo svega. Katarina, nevezano i za ovu pesmu, ti zaista si glas koji se vinuo i oni koji te ne znaju likom znaju te glasom. I zaista, ja sam se izuzetno iznenadila jer kada sam čula da si solistkinja RTS-a, jednostavno mislila sam da verovatno stoji to formalno muzičko obrazovanje iza tebe. A onda si ti nasmela i rekla, pa ja studiram italijanski. Kao, ja imam samo dar od Boga. I to samo imam dar od Boga. Mislim da je bilo dovoljno da negde shvatimo kakvu ličnost imamo ispred sebe. Kako si otkrila taj talent i koliko ti znači to što možeš da nastupaš, da prenosiš tu i srpsku emociju i srpsku tradiciju i da približiš tu emociju nam? Pa pre svega ja to mnogo volim. Prosto i taj dar od Boga
i ljubav koju prenosim kroz tu pesmu je nešto što mene čini. Ne bih mogla sebe drugačije da zamislim. A kako sam otkrila, pa prosto mi smo muzička porodica. Aha, znači geni su geni. Tako je. Tata svira gitaru, brat svira bas gitaru i vrlo često je tu i gost kod vas na Happy u sviru orkestru Milana Jabučanca. O, onda veliki pozdrav. Uvek ste nam onda kao porodica dobrodošli. Tako je, hvala. Tako da, ljubav prema tradicionalnoj muzici je nešto sasvim posebno. Ja svaki put kažem da tradicionalnu muziku i našu srpsku nacionalnu muziku ne može da peva neko ko to prosto ne osjeća. Mora da postoji ta ljubav prema našoj kulturi, tradiciji i kulturnom nasleđu koje imamo u celoj zemlji. Tako da, eto, to je negde moje viđenje svega toga. Ali koliko je teško biti na toj sceni? Koliko je teško stati naspram Bojane Nikolić, Bilje Krstić? Koliko je teško stati u te krugove? Bojana Prišunjak također predivno peva i ona je sada, nisam sad sigurna da ne pogrešim, doći će u nekom momentu sa našom dragom Biljom, peva zajedno sa njom i zaista negde okupile ste se vi tako kvalitetne žene i muzički vokali. Koliko je teško izboriti se i sa tim muškim glasovima i izboriti se za to mesto kao umetnice? Jako je teško. Mislim, prosto nema tu mnogo komentarisanja u smislu da u svetu, kako bih rekla, malo drugačije muzike, jako je teško prvo doći na scenu i biti zapažen. Ali prosto, kao što si rekla, taj krug pevača i kolega koji se bave tradicionalnom muzikom, to je to prosto. To je taj krug ljudi i to se zna, sve to ima svoju publiku zapravo. Ja kažem, daj Bože da mladi što više slušaju i da se nekako približi tradicionalna muzika mladima, mladim naraštajima, jer to smo mi. Ako nema tradicije, nema nas. Ako nema naše kulture, nema nas. Tako da to je prosto cilj svega ovoga. Da li, Katarina, vi to gledate ovo rano jutro, pošto mi to stalno spominjemo? Kako ne? To izgleda kao da smo naučili ponavljanje majka znanja. Pa jeste, jeste. Iskreno, dosta dešava se da dosta rano ujutru putujem i onda ja volim da slušam nešto u pozadini, a s obzirom da je ovo jedina emisija. Da mi ustanemo kad ustanemo i u ovo vreme smo jedini. Tako je, koja postoji u ovo doba. Ja tako pustim s vremena na vreme, a i moji često zaista gledaju jer se tako bude rano pa. Ne, zaista, volila bih da čujemo, malo da presečemo tom pesmom. Da ne znate slučajno pesmu Deca neba? Znam. Jel može deo? Može. Ja sam je pevala, režija i ja smo pevali malo pre, ali mi nemamo te vokalne sposobnosti. Tamo vam posle, svi to volimo da pevamo i treba da pevamo. Hoćemo, evo, slušamo, srce će mi biti puno. Mi smo deca neba, oca nebeskog. Sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Dušu i telo, srce maleno, da ga bićem celim, u istinu ljubimo. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Mislim da ova pesma isto nije slučajna, što čitavog jutra nam se tu negde nametala i ta prolaznost života. I Saša živi, i Saša će živeti kroz svoj glas i kroz svoju pesmu, kroz novo pevanje i novo slušanje. Sve nove generacije koje će pevati tu pesmu dok Košare i sećanje na junake sa Košara žive. Katarina, malo da okrenemo da negde na lepše stvari. Ti si toliko svestrana,
ti, ja malo na ti, malo na vi, ali godine mi ne dozvoljavaju. Vi ste koja godina studija, koliko godina imate? Imam 23 godine. Samo? Četvrta godina studija, još malo pogotovo. Svaka čast. Svaka čast. I koliko je teško negde sve to objediniti i uspeti i studije i... Ja znam samo ove nastupe koje imate. Mi smo jedno gostovanje već imali zakazano, pa smo morali da pomerimo zbog vaših brojnih nastupa i negde smo se to i dogovorili i stvarno usaglasili da nije ni prirodno da s nastupa dođete, ako ste vi imali želju da to učinite, znajući u kakvoj temi se radi, ali negde koliko je teško sve to uspeti izgurati. Opet, 23 godine studije filologija, italijanski nije lako, s druge strane nastupi. To nisu samo nastupi, koliko je tu i pripreme i svega što ide uz to. Kako ne, apsolutno što se tiče nastupa, tu od šminkanja do frizure pa do svih tonskih proba, orkestra i tako dalje, ima dosta priprema. Kako uskladim fakultet i nastupe, pa evo, za sada ove 4 godine vrlo uspešno. Od 19. godine radite? Pa da, mislim, uporedo sa fakultetom, zvanično od 14. profesionalno. Da. Videla sam ja da ste vi opasni. To sam videla odmah kako ste prišli, ja mi pomognete, sve mi je bilo jasno. A kako je na studijama filologije? A dobro, lepo je. Ja zavolela sam nekako italijanski i kad sam se odlučivala... A otkuda ljubav prema italijanskom? Pa volim prosto tu njihovu kulturu. Italijanska kultura mi je nešto, eto tako, blisko. Drugačije od naše, a opet, da, blisko. Volim, eto, volim da jedem picu. Naprimjer. Pa ne znam kako ja ovdje nisam studirala italijanski. Od sitnih stvari se krene. Volim, na primjer, da spremam paste, tako je, tako da, vino, kako ne. Da, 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 zaista, ima tog duha i u našem narodu. Ima, kako nema. Tako šalno da stranu, odabrala sam filologiju, prosto moram da, smatrala sam u tom trenutku da moram da završim fakultet i onda sam razmišljala dugo šta bih, kako da uklopim uspevanja, s obzirom da smo pomenuli da nemam muzičku školu, muzička akademija je bila nemoguća misija. Tako da sam se odlučila za filologiju i za italijanski jezik, prosto da bih proširila svoja znanja i eto. A kada kažete to, morali ste da završite fakultet, ko je nametnuo to moranje? Pa ja sam. Dobro, onda je dobro. Ja sam. Prosto ja smatram... Koliko vam znači to? Da vi sada, pored toga što nastupate, kažete ja sam studentkinja 4. godine. Pa to je velika stvar, prosto... Utiče na vaše samopouzdanje? Kako nije. Prosto treba stići sve to i treba odraditi i treba završiti sve ispite u roku i ja sam do sada, eto, da to napomenem, do sada sve u roku davala, sve je očišćeno. Da se kaže. Da se kaže. Četvrta godina je ostala, kažem još malo pa gotovo, ali prosto ljudi drugačije sve to nekako posmatraju kada znaju da... završavate ili imate završen fakultet. Kuda dalje? Katarina, ima li planova? Kako je Božja volja, vidjet ćemo. Ali negde kada ostavimo i treba da bude Božja volja, je li ima tih nekih snova više vezano za filologiju ili za muziku? Za muziku svakako, to mi je prosto nekako od početka prioritet u smislu da sam i kroz osnovnu i kroz srednju školu. Dok sam sve to završavala, pevanje mi je bilo nekako na prvom mestu. Mislim, uvek naravno postoji ta neka lestvica koju smo mi, sećam se, u Abraševiću, još u Kulturno-umetničkom društvu u Kragujevcu pominjali, a to je zdravlje na prvom mestu, pa škola, pa onda Abrašević, pevanje, turneje i tako dalje. I to jeste tako od početka postavljeno i to jeste tako i sada dok završam fakultet. Apsolutno znam da se nekako osvestim u trenutku i da otkažem neke obaveze da fakultet ne bi stradao. Jer treba to završiti, ne bih da odugovlačim. Ma kako odugovlačenje? Vi ste tako vispreni, sposobni. Eto, i vas jutros nije mrzelo da dođete iz Kragujevca. I ustali ste kad ste ustali pre 3 sata, pola 3. Jednostavno, ta odlučnost, ta marljivost, ta
ta želja da ustanete kad drugi spavaju će vama uvek davati tu mogućnost da učinite ono što drugi neće moći. I na kraju krajeva kada se sve sabere, eto ja kao malo starija, mogu da kažem da zaista se trudi rad, uvek isplate i to učenje i svaki trenutak proveden u čitaonici, ne može to niko da vam oduzme. I sve će vam oduzeti i naći će vam etiketu dati i greške vam tražiti i lapsuse vam tražiti, ali na kraju krajeva morat će da prihvate jedno. Ne moraju vas voleti, ali će zbog vašeg rada morati da vas poštuju. I neka vam to uvek bude podsjetnik. A negde, da završimo ovu emisiju, evo imamo čitav minut do vesti. Hoćete neki deo iz ove pesme, Zvone zvona, kratko ili neku drugu? Kako god hoće. Da završimo sa pesmom. Hajde da završimo sa pesmom, hoćemo... Evo, kratko? Hoćemo taj početak ponovno. Aj, malo. I da imam tri života, plakati bih mogla, majko. Najteža mi je strahota, ova suza za ujako. Katarina, hvala vam. Hvala vam što postojite takvi u današnjem vremenu. Hvala vam što ste ovom pesmom odali poštovanje i sećanje na junake sa Košara. Želimo vam mnogo sreće u životu. Hvala najlepše.